Zdravo svima, ja sam Anđela, a ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Danas radimo... What's in my bag? Ja imam ovu torbu veliku, nju koristim za školu i tako ponekad kad idem u grad. Marka L. I mnogo volim, jeste mi malo ostarjela, ali zato što sam je koristila za školu, ali je stvarno praktična i jako dobra. I ja imam ovu torbu koju stalno nosim sa mnom, ovo je samo crna torba sa ovim resicama. Da. No mark. I sada ćemo vam pokazati šta mi obično nosimo u torbi. Ja ću početi. Prva stvar koju nosim sa mnom, koja mi stvarno uvek treba, je moja kartica za autobus. Znači, pošto autobusom idem u školu, ovo mi je zaista uvek potrebno. To je prvo što nosim. Ja nosim telefon i slušalice. Slušalice, jer stalno slušam muziku dok putujem i to mi je nešto bez čega ne mogu. I ja sljedeće što nosim su moji ključevi. Imam ovu slatku krofnicu Orbit. A ja nosim labelo za usne, jer stalno mi je to potrebno i stalno mažem usta. E, sljedeća stvar koja nosim su bombone. I bombone i prazna kutica Mentosa. Papirić. Papirić i bombone. I što je ovo? I žvaka. I opet bombone. I sad će vidimo što ovdje još ima. I da, ima tu dole još dve, tri žvake, ali to neću dalje. Ja nosim ove šnale, jer su mi šnale uvijek potrebne da zakačem kosu kad mi smeta. Ja poslije imam neke karte za pozorište od prošle godine. I ovo je kartica, zašto ova kartica? Za biblioteku, da, od prošle godine. Ja nosim ove žvake isto. I još jedne žvake. I tako imam još na dnu neke žvake. Još jedne žvake. I tako imam puno žvaka. I sljedeća stvar koju obe nosimo su novčanici. Moj, opet, bez marke, novčanik, običan. Moj novčanik Guess. I unutra obično imamo svašta nešto. Svašta. Pare, obično ima pare. Imamo jedan. Tako, 50. 100. 200. Novo, 50. 300. 250. 270, 290, 310, da vidite. I 330, i ja imam 340. Okay. Ja imam 500 evra. Pa tako, tako mi je nekad... To uopšte nije fair. Dobro, i tako imamo to. I to je nebitno uopšte. Ja nekad nosim čekić za samoodrenu. Ova sija, ova je siva. I zajedno sa svećom. Tako, nekad mi se vozimo metrom. I nestane stru. I nestane, ajde bre. I ja se vozim tako metrom. I meni nestane stru. I ja zbog toga nasim sveću. Da se osvetlim. Da se nađem. Da, imamo sveću. Tako nekad nosimo sveću. Da se ne izgubimo u mraku. Ja tako nekad, kad zaboravim, kad nemam više maravice, ja ponesem obraz. I to mi služi. I eto, tako nosim obraz. Sljedeća stvar koju ja nosim. Još jedna žvaka. Jaj. Sigurno se pitate zbog čega nosim jaj. Pa ovako, ja tako šetam ulicom i onda mi se neki billboard ne sviđa. Mi treba jaje da gađam. Ona samo ovako ugađa! Da, dobro, sad nas neću gledati. Zato ponekad nosim utbus ako pogodi. Ako pogodi nešto... Pogrišan billboarder. Billboarder! Da, možda obrišemo. Da. Nisam ja mislila tu osobu da gađam, ajde. Da.
ja nekad kad se vozim vozom i nekad kad mi se prispava, ja ponesem mog Mišu, jer ja ne mogu bez njega da zaspim. I onda ja tako, da bi mogla da zaspim u voz dok stignem iz škole, u školu i kad se vraćam kući, ja tako nosim Mišu da spava sa mnom. Šedno ja, ali znate šta je ovo? Ovo je čuvar kući. Ja nosim našeg čuvara kući da mene čuva. Da, on mene tako lijepo čuva da, da sam tako sam samo njega, ali mislim, malo se zaglavio u ovo postoljika. Ne želi da... Evo ga. Pa on je fel! Ajde. Nosim čuvara kući da je čuva. Da me čuva. Ja tako nekad kad se vratim u goste, ja... Moram da ponesem čarape, da promenim čarape kad vratim u kosti jer mi smrde noge. Ali nekad ponesem i ovu turpiju za pete da istrpijam. Usput, ja? Usput, ako mi nisu lepe pete. E, sad ću vam ja pokazati posljednju stvar u mojoj turbi. To je... O, još jedna žvaka. Ja imam i ovo. Posljednja stvar je ovo. Bijeli luk. Znate, ja sam osoba koja veruje u vampire i u vuku dok je sve to, tako da ovo mi je potrebno da se zaštiti. Jeste. Tako da... Mi se obavezno namažemo s bijeli luk i nekad pojedemo malo bijelog luka. A znači, opet ću zakačiti kožu kralu. Sada ćemo se smiriti i reći vam. Nekaj, ja obično ponesem i ovo, tako nekog bi izmasiram uz puta. Ovako je... To boli. I tako to mislim. Mogu se da pogodiš moje jaje? Nebitno. Da, mislim, to bi bilo, to bi bilo to što mi nosimo. Da, onda je... Još malo luka. Pa, sad ćemo vam saopštiti da je ovo bila parodija. Da, i nadam se da vam se svidjelo ono što mi nosimo u torbi. I eto tako. Hvala. Naravno, ako vas je ovo zasmjelo, ako vam se svidjelo, obavezno lajkujte, delite naš video komentariš, i komentarišite i šta vi nosite protiv samoodbrane i, i tako, mislim, kad vam se nešto ne sviđa, šta gađate i tako. Možda ima pila unutra. Možda. I tako. Ja zadovit ću te majke mi. Ćao! To tako kad mi se nešto sviđe. Šalim ja se su. Ćao. Hvala vam puno i vidimo se.